Так. Видишь, вас... И она... Палец, ты поранил. Что было? Я тоже штаны с ней какая. Я вот штаны с... Я ладно. И, Тима, ты же навио. Знаешь, как ты тебе звонил, и да, значит, пробить тебе глава. Пойду, могу слушать. U 11. U 12. Pa ne znam. I koliko moraš bude? Meni ne treba gleda žena. To nisam, ja to ne znam. To je koji sam to, nikad nisam ne znam. Zutaj je taj veći povrat. U moje više ljudi, ja sam isto došao, ja sam živio kod djede, djede bake, a njega djede, djede i njede ste isto već posljedno posle. Oni ste šibice, radne šibice. Oni ste, na tome je odrasli. Oni su samo to radne, samo šibice radne, posle. Da. A drug da je legenda da će tako da maju tuci kurom na nogu vam je ili kakve rode i šutera. Ostao se da. Moj, gdje ti si luda? Da. Ali ima se, ima bolesnika i bolesnica i... Sve, baš sve. To su neživni, što ti gaš? Neživni, to nisu sva više pomoći. A ja primjer ne. I nije bila svega ovo za žene sve. Da. Pa sad ja sam poradila pred četvorku, znači ima to četiri, pet, šest, tri gore, četiri. Pa ja, ali mene nosili kako je. Da. To je malo kada ne lično, sve sam imala ruža nas. Nije bio čudan malo, nije bio ruža, znaš. Kako ti daš poruku? Ja. Kako ti objasnim? Vidi, ovdje u realitu iskreno. Izbori su mi bili kriminalni, znači daleko bio ono što napoju u životu ne bih eto to. Znaš, ja volim kad neko on provoli. I on, mislim da je neko energičan, da je onako duhovit, pozitivan, ako je fizički izgledi pitanje, ali nije mi presudno. To privučali, ponašanje je negdje ono unutrašnju stranu. Zanimljivo se to zadešava, nevamo što će mi dečko koji ne zna kako je, nevam si moću ono da priču. Ja volim sve joj. Da je ona, da je Vanja prvo cimala Stanislava. Mi se stvarno lovo, daš delaš na prvo ona. Gup, zvaži vaš, samo ona leđi bila. I to, i to to. To bi skinuo. Sitnica. Ne volim kad... Ovo da leđemo dobro. Da, ali ne volim kad žene ima tetovaž. No muškarcu da, ali žena... Dobro, to stoji ono leđu. Imam polu pjeva. Meni to top. Na luku veđa. Da. Moram da se odbranim, što da radim? Aj, evo ti. Ti dorsti, čekaj, ja pometla već. Nemoj da se umriti. Majke. Ja znam da je bilo vjerovatno sve čudno, ne mre mi se. Ne mre, ne mre se naviknut ćeš. Ja povlažem, Marac. Meni bi, Majo? Gdje je Maja? Meni bi ste vi top par. Top? Da. To sam i ja. Tebi treba neki ovo. Vidio ovo. Majke mi, ja ti kažem iskreno. Ja sam mi to rekla.